4 litre nečije krvi spasile su njegov život. Imao je sreće. Urgentni centar je prioritet u Zavodu za transfuziju i za najteže slučajeve uvek ima krvi. Situacija sa krvlju je veoma teška i mi molimo i apelujemo građane da daju krv kako bi lekari i urgentnog centra i ostalih bolnica mogli na pravi, adekvatan način da leče pacijenta. U ostalim bolnicama je drugačije. Frižideri su sablasno prazni. Princip transfuziološke službe je da krv čeka pacijenta, a situacija sadašnja je potpuno obrnuta, operacije se odlažu, krvi nema, davalaca nema. Svakih 100 sekundi nekome je potrebna krv. Da bi je bilo dovoljno, 150.000 ljudi dva puta godišnje treba da bude humano. U Srbiji tek 3% ljudi dobrovoljno daje krv. Neko se boji, neko je slaba, neko i daje i više puta. 32 puta. U Irskoj imamo isti problem. Ako biste nam poslali vašu krv, bili bismo vam zahvalni. Nažalost, svugde je nestašica. Evo, ja se prva plašim, ja bih stvarno dala krv, ali recimo igla u venu, meni je to, ne znam. Nemam taj osjećaj da bi baš trebalo da odem. Dobrovoljni davalac postaješ kada dobro razmisliš kome si potreban. Lako se odlučiš. Opustiš se, ne razmišljaš mnogo, jer znaš da si nekome spasio život. Dobar dan. Davanje krvi je jedna normalna stvar, kao i glumiti u pozorištu. Ovo je toliko mala stvar za mene, bez ikakvog napora, bez ičega, a zaista to može nekom da pomogne i meni je to drago, to radim se velikom radošću. Zavod za transfuziju radi do 7 uveče. Nađi vremena. Ivan Tešanović, Fox Televizija.